Vito. Molim. Izlazi vani. Ne idem nikud. Ne možeš tako više. Mogu. Pa daj, molim te. Ne miješaj se. Ja sam joj brat. Pa što onda? Pa brat sam joj. E, gle, nemaš nikakva prava i da si joj četiri brata. Imam. Nemaš. Imam jer sad živi kod mene. E, ja ti tu ne mogu pomoći. Pa otvori barem vrata. E, ne mogu. Zaglavila si se. Ostavi taj zid, ne smiješ to raditi. A ko će mi to zabraniti? Moraš čekat zakon. Koji zakon? O obnovi. A kad će to biti? Aha. I šta ćemo sad, Niša? A? To te ja pitam. E, gle, samo te molim da me izostaviš sa svog popisa za preobraćenje i da me ne povlačite za rukav. Ja sam već odavno izvan zakona. Doviđenja. Odnosno, s Bogom.